Ćao svima, ja sam Ivana i pozivam vas u Ksenos. Ovo je nova škola jezika i ono što nudi drugačije jeste kinestetička učionica, dakle, ko vam pruža jedan udoban ambijent i ugodan. U sredu u 7 organizujemo prvi čas, otvoreni čas kao atelje španskog jezika sa Jorgeom, sa kojim ćemo pričati o majama. Ako vas interesuje, dođite u sredu na ovu adresu da se družimo, slobodan je ulaz, samo je prijava obavezna i ako pričate španski, naravno, zato što će atelje biti na španskom, ako želite da naučite španski, možete da učite španski sa nama, ovde će Jorge biti uvek na raspolaganju za saradnju, učenje i vežbanje. Aquí está. Hola, pues ¿cómo están? Espero, los esperamos el día miércoles a las 7 de la noche para que podamos hablar español. Y si ustedes quieren aprender algo más de los mayas, pues aquí voy a estar.